veče, dobrodošli u podcast Udarac iz Vugla. Ili ti je udarac iz petog ugla, to jest ugla svih nas koji komentarišemo sportske aktuelnosti sa flašom piva u ruci. Tako je. Sad šta hoću kažem, ovu emisiju posvetit ćemo košarci. Fudbal nam je došao do ovde. Muka nam je od fudbala. I hoćemo da pokažemo da pored toga što smo fudbalski stručnjaci, uz pivo smo i košarkaški stručnjaci. Tako je, možemo da budemo i stručnjaci u nekim drugim, za neke druge sportove, sfere, oblasti, ali o tom potom. Biće emisija. Ima i toga, brate. Ako hoćeš, možda pričamo od MotoGP-u, Formuli 1, fantastičan početak sezone, ali posvetit ćemo se košarci. Euroliga se bliži kraju regularnog dela. Šta će biti? Biće ono što biti mora. U ovom trenutku vi cigani odvratni ste na poziciji koja vas vodi direktno. Ja grobar. Koja vas vodi direktno i počet ćemo od najveće sramote Euroligi. Slažem se, ovo kako ste izgubili od Efesa, stvarno sramote. Ne. Počet ćemo od vašeg puštanja Olimpijakosa Crvene zvezde. Mislim. Bruka i sramota. Ako Euroliga posle ovog ne pokrene ozbiljnu istragu i ne oduzme vam po 2 pobjede jednima i drugima, ja Euroligu više ne gledam. Zato i snimam emisiju da vam kažem da postajem bivši gledalac Eurolige, jer ovu bruku Euroliga ne pamti. Biću tvoja noćna mora, Efes Pilsen od tebe je gora. Slušaj, protiv Efesa šta nam se desilo, ne znamo ni sami. Pao sistem. Jeste, pao je sistem. Mrak, error, brate. Error. Ona me blokira. Ako neko može da dođe da digne Windows u Partizanu, sad je pravi trenutak. Mislim da je ovo Linux operativni sistem. A o majko, šta nam se u stvari, desi? toliko imate stranaca da je Mac. Mac, da. Može i Mac da bude. Apple software. Može. Ajde da prokomentarišemo ovako. Olimpijakos, koji ove godine je izgubio 2 utakmice kući, odigrao je tako sramno protiv vas, a sad ću da kažem igrači koji su znali za nameštenu utakmicu. Prvi, Papa Nikolau, sram te bilo. Broj 2, Luka Vildoza i najsramniji među sramnima, Barcokas, koji se kao nervira. Druže, vidi se ko je fake nevijanje. Nema, znaš... Ovo nerviranje. Dobro, Vildoza, on je, brate, srpski zet. A majki ti? Da, devojka mu igrala za Zvezdu odbojku, tako da je to logično. Nekako da, po logici vas stvari. Je sve logično, brate. Znaš kako, postoje timovi kao što su FMP, imate novu filijalu. Sad imate filijalu u Euroligi. Jer postoji sport u kome nemate filijalu, brate. Fudbal. Nemamo inostrane filijale. Još uvek. Dobro, vidiš. Imali smo dobar predlog sa preuzimanjem Red Star. Red Star, druga liga Francuske, brate. Nisu još taj vaš evropski nivo. Kad dođu u prvu ligu Francuske možda. Ove insinuacije da nas je Olimpijakos pustio su toliko smešne da obožavam da sedim i da slušam grobare koji plaču da je namešteno. Lep čovek vidi da je utakmica nameštena. Jeste bre, jeste. Znači, mogo je samo sluša komentatora i to je bilo dovoljno. Ma bre, cela liga bre, celo takmičenje namešteno bre, ne znam što gledaš. A da. Ne, posle ove utakmice, ovo je totalno neregularno takmičenje. Znači, Euroliga postaje neregularno takmičenje i neću o tome više komentariš. Znači, druže, pa da li ima neko takmičenje da odgovara? Vi se raspadate i igrate utakmicu protiv Olimpijakosa bez Petruševa, koji je pola vašeg tima. I igrate utakmicu, znaš, imamo neku grobarsku grupu i tu kao komentarišemo nešto. I odmah na početku kažem da je utakmica puštena. Ja pričam 2 nedelje će dobijete već. Šta se dešava? Dolazi treća četvrtina, kreće tišina u grupi, ja vam na 3 razlike došao Olimpijakos, ja im lepo napišem, na 3 su došli. Ne nadajte se, kreće sad 13 razlike u 2 minuta i rešeno. Jeste to obično tako kad hoćeš da namestiš
Onda namestiš da pogodiš 6 trojki i 7 pokušaja isto. Jeste, čovjek ovo je odigrao utakmicu života, Giedraitis. Znači, nikad više ovo neće da odigra. Nikad. Ali nije ni bitno. Generalno, ima još 4 kola do kraja. Ja verujem u 4 pobjede Partizana. Neko nam ližu nešto. Pazi da ti kažem, sad ovo. Razlika između nas i vas 2 pobjede. Ja garantujem da će Panathinaikos, naš novi bratski klub, da vas gazi zadnje kolo i volio bi da vas dobije Efes. Mi sve 4 dobijemo ispred vas. I onda se probudiš. Obavezno ćete sve 4 dobijeti. Što ne? Pa imamo i mi kog da nas pusti. Trinkieri, vato. Ako Žalgirisu više ništa ne znači, naš Baća će da odigra ulogu. Gde se igra? Kod njih, brate. Zar je bitno? Pa dobro, ako to je 2 kola do kraja, brate. Partizan ima dobar skor s njima. Mi smo ih tamo već dobijali, brate. Pa izvini, ove sezone kad je Partizan otišao kad je bio pred Final Four s Realom, tad ste ih tukli u gostima i to ste ih nešto rutinirano šašavili. Slušaj sad ovo, ovi gadovi od Pariza se još uvijek drže na 7. mestu, najodvratnija ekipa u istoriji Evrolige, uz najodvratnijeg lika u istoriji Evrolige, Nadir Hifi. Dečko ne bi ga pustio u parku da igra, ošišao bi ga pod hitno na ćelavo, znači na nulu bi mi išao. Fašisto! Na nulu bi mi išao i to je to. Hi-fi. Hi-fi, shorts, izgleda kao odvratni pacov, onaj kad smo bili klinci Grim Devit, onaj odvratni pacov i ta ekipa i dalje pliva, i dalje su na 7. mestu, neverovatno, ali istinito. Sviđa mi se što smo sa Zvezde Olimpijakosa prešli na Pariz, a ne na Partizan. Partizan, ovo kolo nema šta da komentarišemo. Ja sam ti rekao, komentarisat ćemo na kraju sezone. Ja mislim da to namešteno. Misliš da smo ih pustili? Pustili ste ih, brate. Znaš šta mi sad brine, brate? Brine me samo da ne pustite Efes i Real. Ali to možda vam ugrozi ako mi dobijemo sve 4. Ali vi koliko ste odvratni, može se desiti da pustite Efes i Real, da i vi ne prođete, ali bitno je da mi ne prođemo, da vi budete u 10, ali da mi ne prođemo. To je fora, znaš, kad Zvezdi kreće sezona, znači cilj je da sjebemo Partizan. Iskreno ću da ti kažem. I onda svako kolo, to me je podređeno. Svako kolo vas sve više mrzim. Znači, mržnja raste, pumpaj mržnju na maks. Možete da nas mrzite. Neka, mrzimo. Ali ne i da nas mrzite. Slušaj, znači, mrzimo vas nikad jače. A nama zato nešto plače. Dobro. Šta očekuješ? Evo, pogledaš tabelu Evrolige, da li očekuješ da će Zvezda se zadrži u Aj sad, da budemo realni. Na početku sezone, šta sam ti rekao za Zvezdu? Aj, budi iskren. Rekao sam ti da će Zvezda da bude u 8, ako dovedete Petruša, bit ćete u 6. Ja sam ti to rekao? Nisi meni, ali jesi neko. Ko mi je posle preneo. I? Svaka čast. Blizu si da pogodiš. Partizan. I da budemo 10 džabe. Mi 2 mine pa na Olimpijakos u gostima. 2 gostovanja treba dobiješ i onda dodeš Olimpijakos u gostima. Sad ću ti kažem problem Partizana. Problem Partizana je ovaj, što je sastavljena nova ekipa. Krenula se sezona užasno sa 2-8. Morali smo da podignemo formu pre vremena. Bili smo u piku, okrenuli sezonu u korist našu. Došao derbi, tu ste nas dobili. I od tada imali smo neke utakmice pobeđene na strani, ali definitivno smo u najgorem trenutku u ogromnom padu forme. Ono što je simptomatično da domaći teren Partizanu više ne predstavlja neodbranje utvrđivo. Zato što to više nije onaj domaći teren. I ja to pričam godinama, bez obzira što mi idemo na utakmicu u areni, to više ne može da se poredi. Zato što u arenu dolazi 14.000 ljudi da se slika, 3.000 ljudi da se taguje da su u areni i dolazi 2 ili 3.000 ljudi da navija. I tako izgleda u Partizanove utakmice. Zato više domaći teren ništa ne znači,
apsolutno ništa. Pa slažem se, čini mi se da ni Zvezdi tu nije nešto neka neodbranjiva tvrđava domaći teren. Jednostavno, Pionir i Arena su nebo i zemlja, Pionir je tvrđava, Arena je mesto za fensere koji dolaze bukvalno da se slikaju i taguju i to mi se gadi. Moja prognoza koju sam najavio davno na jednoj grupi, pokazat ću ti, pinovao sam poruku u Viber grupi, rekao sam da Olimpijakos osvaja. Ne zbog bratskih odnosa veza, nego sam nekako povezao da će opet osvoji grčki klub, da će možda finale biti Olimpijakos, Panathinaikos. Sad ću jednu stvar da ti pokažem, evo, izbacit ću je posle u montaži, mislim, i na ekranu. Pogledaj datu. 5. februar, to je 10 kola do kraja. Poslao sam u ovoj grupi koju imamo, koji će raspored da bude. Daj da vidim, napisi ovako Olimpijakos 25-9. Olimpijakos 22-8. Tako će biti, bukvalno si ujebate. Panata 22-12. 20-10 su. Nisu nego 19-11. 19-11, okej. 19-11. Panata će... I to si rekao i za Fener, isti promer. Isti, s tim što je Panathinaikos dobio 2 utakmice Fener i bit će drugi. Dobro. Četvrti, kog sam napisao da će bude? Monako. Monako i jeste četvrti, a i dalje? Bayern. Bayern je pao. Ali bio je tu. Bio je tu, ali pao je. Barcelona je skočila, gledaj, svi su na 17-13. Tako da možda se kaže da nisi ni pogrešio. Okej. Bayern... Zvezda, Paris, Barsa. Druže. Pazi, i gledaj šta sam napisao dole. Ne, pročiti dole šta sam napisao. 9. 10. mesto prazno. Efes, Partizan, Real, 17-17, borba. Ako dobijemo u gostima Virtus, kući Baskoniju, Efes, Albu i Real, Efes ima najlakši raspored, mora da nadokradimo plus 9 i da dobijemo Real. Pogledaj datum, kad sam to poslao u grupu. 5. februar. 5. februar, to je 10 kola do kraja. Kad sam pogledao tabelu. Tako da, pazi, mi jesmo fudbalski podcast, ali ozbiljno se bavimo i košarkom. Da, proširit ćemo niz tema koje ćemo obrađivati, definitivno. Naši gledaoci zaslužuju to. Kažem ti, znaš kako, koliko god se mi trudili da napravimo dobar fudbalski podcast, ljudi su toliko razočarani u fudbal kod nas, da je muka ljudima i da pogledaju emisiju o fudbalu. Tako je, prezasićeni su i to, pričali smo o tome, vidi se po tome kolika je posjećenost fudbalskih stadiona u prvoj ligi. Ljudima je muka od fudbala jer se ne igra za publiku, nego se igra... Nego se igra zašto? Za državni interes. Pa neke privatne, lične interese, reklo bi se. Sitne. Sitne. Složio bi se to. S druge strane, košarka svake nedelje, Euroliga, duplo kolo Eurolige. Pa i mi smo i realno... Partizan i Zvezda su realno na nivou svih timova i u ozbiljnoj borbi za neki visoki plasman. Sad, vi ste imali dobar početak sezone, pa shodno tome ste i na ovoj poziciji. Ti kad pogledaš, evo, Barcelona je 5. sa 17-13, Partizan je 12. s 15-15, to su 2 pobjede razlike. Ostalo je malo do kraja, da li ćemo se iščupamo, više ništa ne zavisi samo od nas. Naše je da igramo i da dobijemo još 4 utakmice. Užasno sam padu forme, ono što bi napomenuo, jako bitna stvar, da sam se prvi put onako duboko razočarao u neki igrače Partizana, ne zbog igre, ne zbog 30 razlike. Izgubili smo kući 30 razlike, ostalo je pa jedno 3-4 hiljade ljudi, da pevalo se i kada ne budeš prvi ti, vamo tamo pola sata nakon utakmice. Od ovog trenutka, za mene jesu i dalje košarkaši Partizana, ali ljudi nisu Tyreek Jones i Sterling Brown. Karlik. Karlik i Sterling Brown. Kaj rekao si Kairik? Nebitno. Karlik, nije bitno. Ne, pa mislim, ljudi su shvatili u kojoj sredini se nalazeći izlazi on, brate. Ne, da ti ne izađeš, da ispoštuješ to. Znači, sram vas bilo, momci, želim vam sve najbolje. Vrata KK FMP su vam otvorena. Uvek.
Moj klub, Ivo Lova Ribar. Šta kažeš za Zvezdu ove sezone? Kako ti se čini? Ajde malo da analiziramo Partizan i Zvezdu. Sad, ajde šalu na stranu da... Ono što je čudno, ne znam, nije čudno možda. Igra Zvezde ne zavisi od jednog igrača. Čini mi se ponekad da Zvezda nema lidera na terenu. Ima. Petrušev je definitivno lider ove Crvene Zvezde. Da, ali bile su utakmice kad nikakav doprinos nije dao. Nije mnogo bilo, bile su 2, 3, 4, ali sve jedno nije ga bilo. Ali, pazi, I evo Zvezda sad dobila Olimpijakos bez Petruševa, brate. Nećemo tu utakmicu izuzimamo, ja te pitam mimo te utakmice. Novonameštim utakmicama neću da razgovaram. To obično tako kad hoćeš da namestiš, Ne, pustiš Petruševa da igra, da bude malo nekoliko očigledno. Baš suprotno. Znači, skloniš i Petruševa da se kvota što više digne na gore i onda pljesnete i jedni i drugi i onda imate budžet za narednu sezonu. Bratski klubovi, navijači, svi srećni, zadovoljni i pevaju. Toliko o analiziranju Zvezde. Ne, aj sad ozbiljno, sad to stavi na stranu, bez te utakmice. Kako ti se čini Crvena Zvezda ove sezone? Fizikalna ekipa. Tvrda. Druga najbolja odbrana. Wow, nisam znao to. Po primljenom broju poena, brate, evo ti. Zvezda je primila 2400 poena, možda sad su trenutno i prva, ja mislim da je samo Žalgiris bolji. Partizan 2403, mi smo 3 poena više primili od vas. Pa nije mnogo. Žalgiris 2348, druga najbolja odbrana ste u ligi. Ja to cele sezone... Znači dobro sam video, znači upravo sam što se toga tiče. Ne znam, Zvezda nekad igra odvratnu košarku, mnogo ružnu. Zvezda igra odvratnu košarku. Dobro, stani, hoću samo... Pito si me i neće me pustiti da završim misao jebenu. Morate prekinem. Puši kurac. Ne možeš da kažeš da igrate odvratnu košarku. O ružnu. Odvratnu možda na oko, ali to je košarka koja donosi... Da si me pustio da završim, rekao bi to, brate. Jedi govna. Ajde. Brate, ja sam kažem ružnu košarku igra Zvezda. Odvratnu u smislu ružnu. Dobro. Gledao sam utakmicu Zvezda Asvel. Koliko ružna utakmica. Ali rutinirana pobjeda. I ono što razlikuje Zvezdu u odnosu na prošle sezone, što Zvezda ovde igra na rezultat. I utakmice na neku jednu loptu ove godine dobijate. Pa ne sve, ali više smo dobili nego što smo izgubili i svakako nas je to negde gurnulo gore na tabeli. Kako ti se čini pojedinačno Zvezda? Ajde počnemo od ono. Najproblematičnija pozicija je pozicija 1, jer tu nema konstantnog doprinosa nekako, ne znam. Ima trenutke kad ne stane samo, nekad Jago ništa ne može da uradi. Nisu to toliko baš česte situacije. Ali to nije deficitarna pozicija u Zvezdi. Deficitarna pozicija u Zvezdi je 4. Dok Petrušev nije došao. Sad je došao Petrušev. To je u Evropi, brate. Ko je Petruševu zamena? Jer imate zamenu za Petruševa na četvorci. Pritom Petrušev igra i 5. Pa da. Čuo sam podatak da bolju ličnu statistiku Petrušev ima kad igra 5, ali Zvezda pobeđuje kad on igra 4. Vidi ovo, vi ove godine imate... Rekao si zamena, Davidovac, Brown, pa ne znam. Ne, brate, gledi, doveli ste sad Browna koliko, pre mesec dana? Down. Tebi on igrač za Euroligu? Pa ne znam, davao je neke doprinose... On meni igrač za Eurokupa, ne za Euroligu. Ne znam, sećam se utakmice protiv Barcelone, odlično je odigrao. Sećam se par tako utakmica gde je bio odličan. Pazi, meni najveće razočarenje ove sezone Luka Mitrović. Ajde da počnemo, ko ti je svetla tačka ove sezone, ko ti je razočarenje? Osnova su Petrušev, Bolomboj i Kalinić. To je osnova. Ja se tu ošte ne... Osnova da, ali da imaš dve pozitivne stvari, to su mi Petrušev i Bolomboj, imaš Kalinića koji nije opravdao ove sezone ništa. Nekako. Nema statistiku, ovo ono, čovjek radi posao, gine za ekipu. Da li si očekivao više od njega? Ja sam očekivao da ove sezone on bude vođa ove ekipe. Pa on i jeste vođa. Pa nije. Ko je vođa? Petrušev. Nije vođa. Nije vođa Petrušev. Jeste.
Meni se čini Ne bih Petrušev vođa ove Zvezde. Ne bih rekao. Za mene vođa na terenu u Zvezdi je Nikola Kalinić. On, očekivao sam, pitaš da li sam očekivao više? Jesam, očekivao sam više u poenterskom smislu. Da će više uzimati šuta za 3 poena. Ali ono što on radi u odbrani Odbranu... i koliko učestvuje u napadu i kad ne dodiruje loptu, mi je za svaku pohvalu. Pazi, ja ono što sam očekivao povratkom Kalinića ove sezone, da on bude prvi nosioc vaše igre u svakom smislu. Da preuzima odgovornost u ključnim trenucima, ja to ove godine ne vidim od njega. Čak u nekim ključnim trenucima sklanja se od lopte, to mi se ni malo ne sviđa, za razliku od Nedovića, koji generalno mislim da više ne igrač za Zvezdu. Možemo ovako ili onako, Nemanja Nedovića. Čovek ko je tu... Šta su traume, a? Ne, daleko od toga, ja njega poštujem maksimalno. Čovek ko je pokazao sada šta znači poštovanje prema bivšem klubu, kad ste otišli da navijate sa navijačima Olimpijakosa, on je otišao u slačionicu i svaka mu čast, tako se pokazuje poštovanje prema svom bivšem klubu. Bukvalno tako. I ja maksimalno poštovanje imam prema njemu. Međutim, ove sezone, ne pričam ove, zadnje 2 godine, on je igrač prvog, ti ne znaš kad će on da bude povređen, kad neće. To je kroz celu njegovu karijeru slučaj. Da, ali zadnje 2 sezone je to baš upečatljivo. Nikad ne možeš da se osloniš i da računaš na njega. Zato ti kažem, meni on više nije igrač za Euroligu. Jer ozbiljan, sad se vrti ozbiljan novac u košarci. Kad gledaš ne u odnosu na fudbal, nego za košarku. Ti ne možeš da trpiš takvog igrača. Donese ti on. Isto, Teodosić. Mislim da je vreme da se povuče. Da, ovo je moj poslednja sezona. Teodosić, onda Luka Mitrović, definitivno mislim da je ovo zadnja sezona u Crvenoj Zvezdi. Branko Lazić, treba da bude zadnja sezona. Čak Branko Lazić ove sezone nikada doprinos na terenu nije imao u Euroligi. Čini mi se čak ni onaj defanzivni izostao, više ga nema ni u tom smislu. Igra protiv Asvel u gostima. Bolomboj, svaka čast kako dečko igra sezonu. Znači, on je pitao si ono nosioci, možda čak i on. On je sigurno nosioci. Stub ove Zvezde. Ali interesantno je da vi bez Bolomboja dobijate utakmice. To je meni neverovatno. Da vi nemate drugog centra bez Bolomboja dobijate utakmice. To je, bukvalno pokazujete ove sezone timsku košarku. Tako je. To je ono što krasi Crvenu Zvezdu, to je timska košarka. Nema izrazitog lidera svaku utakmicu, kao što je, na primjer, Carlik Jones u Partizanu. Znači, on je nosilac igre Partizana. Da, komentarisat ćemo posebno Partizan, zadržao bi samo još malo. Pa ne, sam napravio... Da, definitivno to da. Kenan. Može da ti donese mnogo, to što kažeš ko Nedović, samo što je fizički spremni. Što sam video mim kao prepisku između momka i devojke. I pita ga devojka šta radiš i on mi pošalje Kenana i Nedoviću kao znak pitanja šta to treba znači. Pa ništa. Ali dobro. Ne mogu da grešim dušu, ljudi su dali neki doprinos ozbiljan. Ne, imao je on, brate, utakmice koje on izvuku. I to na moje veliko iznenađenje. Mislim, on i nije došao u Zvezdu da sad, ne znam, bude neki nosioc. On je došao da bude to što jeste. I Kenan svoju ulogu opravdava maksimalno. Možda ne u svakom meču, ali za to je epizodne uloge, on je zato i tu. McIntyre, očekivao sam više od njega. Ja sam očekivao konstantni doprinos. Očekivao sam da više razigrava ekipu. Nekako, to što ti kažeš, nije konstantan, ima ga 2, pa ga nema 4. Jago pokazuje da je playmaker za Euroligu. Pored svih igrača vama opet Jago glavni play. Jeste. Najkonstantniji nekako. Slažem se, ne znam, gotivan mi je bre McIntyre. On deluje kod ima neki, ne problem s glavom, ali da je zamišljen tako, introvert, neki izgubljeni ponekad. Da, ali pazi, ali vojnik preuzima sve od 1 do 4. Da, ali prošle sezone u Baskoni on je bio baš nosioc igre. Jeste.
I očekivao sam da će tako u Zvezdi. Da, i to je izostalo u Zvezdi, ali okej. Opet je nešto odradio. Kažem ti, eksplodirali ste zbog Bolomboja i Petruševa, to je definitivno. S druge strane, koliko god ja volio ili ne volio ovakvu košarku koju vi igrate košarku 90. godina, brate. Da. Tučete kao Rusija Ukrajinu, brate, eto tako tučete sa svih pozicija, bijete žestoko. Pa i mnogo šuteva za 3 Zvezda uzima, iskreno. Pa imate te takve neke farljoke od igrača Giedraitisa, eto sada eksplodirao ovo, pogodio 6 od 7. Bukvalno lik nije pogodio 6 trojke od kad počela Euroliga. Pa imaš podatak onaj da je pogodio za 10 kola 6 trojke i onda u ovoj utakmici 6 trojke. Ali, pazi, kod vas, znaš koliko god igrača treba dovede država, dovešće. Ako vam treba 20 igrača, imaćete roster od 20 igrača. Brate, budžeti koje daje država su isti. Partizan isti. Jeste, ali privatne firme koje su uslovljene da vas sponzorišu, to nije isto. Isto nije isto. Ajde da pređemo na Partizan. Gledaj sad ovako. Ajde na JSD da pređemo. Gledaj sad ovako, Partizan. Početak sezone užasan. Da li se očekivalo? Ne znam. Jeste. Kako si promenjen očekivao? Ceo roster, da. Ja sam očekivao da će Partizan loše početi sezonu, jer je nova komplet ekipa i očekivao sam da će da se podigne. Znači, sve što se desilo očekivao sam, s tim što sam sad verovao da će da bude bolje, malo više Partizan. Da će makar da bude 16-14. Da, ovo protiv Efesa je trebalo se dobije, da. Definitivno. I eto, to se dobije preko 9 razlike, da bi ono... Bili smo tu, naš momentum je razbio derbi. Da smo vas dobili, kući smo igrali pred svojim navijačima. Pa, čudno kod Partizana dobije Olimpiju u gostima 20 razlike. Mnogo smo utakmice izgubili kući, brate. To. Mnogo. A neke dominantno iznesene utakmice u gostima, bez problema. Čini mi se da naši igrači ove sezone imaju veći problem kad igraju kući nego u gostima. Taj pritisak, čini mi se, ne znaju trpiti, da se iznesu tim pritiskom domaćih terena. I to mi je neverovatno. Znaš, to su ozbiljno stranci, ali vidi, još jedna stvar je kod Partizana interesantna. Koliko ovi igrači skupa zajedno imaju titula? Ne bih rekao puno. Rekao puno. Znaš, sve okej. Skotska ekipa, dovedena, zvučna pojačanja, ajde kažeš, zvučno. Generalno jesu. Carlik Jones, Ntilikina, Lundberg, Brandon Davis. Ova sezona, ne znam šta da kažem, od sjaja do očaja, opet sjaja, opet očaj, znaš, jednostavno, koliko vi imate neku konstantnost, mi smo treća najbolja odbrana, ali mi zavisimo, što si ti rekao, od jednog igrača. Carlik igra, Partizan igra. Carlik ne igra, Partizan ne igra. Da napravim paralelu, to si ti rekao. U kupu je Obradović pokazao kako treba da se igra protiv Zvezde. I tačno si u pravu. Jeste, to je... Simultanka iz jedinice. Jeste, ali posle te utakmice, ja mislim da su drugi timovi odradili ozbiljan scouting. Žalgiris i Bayern. I oni su na isti način dobili Zvezdu. Da, ali gledi, i ovi timovi koji su igrali protiv Partizana, mislim da su vidjeli kako Partizan može da se zaustavi. Zašto? Zato što ti kad zaustaviš Carlika, mi koncept više nemamo. I sad, pazi, to mi je interesantna stvar. Recimo, cele sezone grobari pljuju Vašingtona. Ja nisam za to. Zašto? Zato što čovjek ne dobija minute. Ti kod Vašingtona vidiš kvalitet, ali vidiš takvu nesigurnost jer nema minute. Pogrešne odluke donosi. Vrlo često. Donosi, ali iz želje da pokaže da je dobar. I da zaslužuje da bude to. Ima 2-3 dobra poteza, pa 2-3 loša. I stalno se to smenjuje. Jeste. Poenta je što čovjek treba da bude strpljiv. Ja ne sumnjam da mu Žoc negde rekao, polako, doći će tvojih
5 minuta kad ćeš moći da uradiš te stvari i da pokažeš. Ali on čovjek, pod jedan, nema iskustva igranja u Euroligi. Nema, ali znaš šta je to, znaš šta meni to Nije prvi play, a on kao da bi volao da se nametne. Upravo je o tome ti pričam. Gledaj sad ovo. Daj Washingtonu 6 utakmica, 30 minuta, pa i da ga komentarišemo. Jer ti to vidiš po jednoj prostoj stvari. To je šut za 3 poena. Čovjek je došao prvenstveno kao šuter. I on toliko nema samopouzdanja u sebe da ni ne uzima šuteve. Jasno. I kad ih uzima ne pogađa. Dobro, meni kao primarni šuter Brown. Brown je klasičan šuter, ali Brown, znaš, ove godine smo se toliko raspravljali mi u toj nekoj grupi koju imamo, da oni tvrdi da je Brown bolji igrač od Pantera i bolji šuter od Pantera. Nikad neće da bude bolji i ne mogu da se porede. Pa ne mogu, ali bolji mi je šuter Brown. To su dva igrača koja bukvalno, Brown ti je igrač za nebitne utakmice, Panter je igrač za velike utakmice. I ti to vidiš. I to je razlika u kvalitetu. Jer Brown je fantastičan šuter, ali kada god je jako bitna utakmica, on se sklanja od lopte. I to me najviše nervira. Ne znam, ja sam takav utisak imao sličan za Pantera, da je on čovjek koji može da briljira, bljesne i da bude veličanstven i možda nema uopšte. 0 od 5. Jeste, ali kod Pantera, Panter će da promaši 0 od 5 i uzet će 6 i daće za pobedu. Sterling Brown kad promaši 3, on sedne na klupu i uhvati se za glavu. U kupu sam ti to poslao. Kad se on drži za glavu i onda izvodi ove sezone Partizan izvođenje lopte iz auta. Da li je moguće? Da li je ovo moguće? Mi smo 4 utakmice izgubili samo na uvođenje lopte iz auta. Znaš, sad mnogi krive Željka za ovo. Pa čekaj, to te uče u juniorima, druže. To te ne uči trener prvog tima u Partizanu u Euroligi. Da uvedeš loptu iz auta. Kako si to, aj to prokomentariš, interesuje me kako ti... Pa što da prokomentarišem, presmešno, ono... Ali opet, to je posljedica toga što je ekipa, ne poznaju se toliko dugo, znaš, nije uigrana. Trebalo je vremena da se dođe do ovog. Zanima me tvoj komentar naše centarske linije. Tanko, to je najtanji deo priče u Partizanu. Ali, pazi, ti kad pogledaš doprinos, ne ispada tako. Ali, ajde, kako ti se čine oni, generalno? Pa evo ti juče, najefikasniji juče bio taj Rik. U kakvoj utakmici je on najefikasniji? To što si ti rekao za Brauna, to mislim za taj Rik. Ja mislim da treba da se napravi jedan highlight cele sezone Partizana. Ja ti garantujem, danas stavljam na papir, mogu da potpišem, da je Tyreek Jones ove godine u Euroligi promašio preko 20 kucanja. Jeste, i čak bih rekao da neki porazi najviše njemu na dušu idu. Ali pazi ovo, čovek neverovatne fizikale ima, a neverovatno ovde tanak. Znači, on sagori od želje. Pa to, sagori od želje, ništa ne uradi nekad. A meni se ne sviđa ono proslavljanje, ok, ja kontam to grobari vole, diže publiku na noge, sam malo završim. Znači, i sve to, ali tu se gubi neka dragocena energija, neki dragocen fokus koji ti nedostaje u nekim kasnijim momentima. I druga stvar, nikad nisam voleo preterana radovanja dok sudija ne svira kraj. Jer ko se zadnji smeje, najslađe se smeje. A on nekad neke poene slavi ko da su pobeda. Eto. Slažem se. A Brandon Davis? Pa čovjek ne donosi ono što se od njega očekivalo. Definitivno. Brandon Davis ne donosi to, pregori u želji i jednostavno... Pa da, i čini mi se nekad da radi neke stvari koje ne bi trebao da radi kod centar. Ne znam... Brandon Davis? Ne. Da. Uzima neke šuteve, ubi Bože. Da. Kroz karijeru je pogađao te šuteve i to nije to sporno. U Partizanu u mnogo slabim procentima. Selekcija šuta mu je odvratna. Slažem se. Loša, mnogo loša selekcija šuta. I generalno očekivao sam da kad dolazi kraj sezone da će on da postane nosioc igre, jer je tu čovjek s najvećim iskustvom i najveće ime koje je došlo u Partizan. Ne vidim to.
Ne dešava se. Pozitiva u Partizanu Isaac Bonga. I meni. Isaac Bonga svaka čast, dečko. On i Marinković. Ne iznenađenje, nego su mi najkonstantniji nekako. Ko je sad vidio? Tu imamo različita mišljenja. Marinković, igrač za 10 minuta. Da uđi pljusne 5 šuta za 3 poena, koliko uđe toliko. Eto, to je to. S druge strane, kapiten je ove ekipe. To je stvar koja me najviše boli. Ne znam zašto je on kapiten i ne merim da li je on partizanovac, koliki je grobar i to, ne može on da bude kapiten. Zašto? Zato što u ovakvim trenucima kao protiv Efesa kapiten treba da okupi oko sebe, da podvikne i da probudi ekipu. Juče nije mogu da pomogne jedan igrač ili kapiten. Ja mislim što i dalje držite Branka Lazića. Na klupi. Ali on je kapiten. To je kapiten. Branko Lazić je kapiten. Koliko ga ja god voleo ili ne voleo, to je kapiten. Što se tiče ostalih igrača u Partizanu, Ife Lundberg, mnogo lošija sezona nego prošla. Da. Nilikina, šta ti kažem za Nilikinu? Kako je taj čovjek bio 8. pik na draftu, stvarno? Ne radi se o tome. Mi imamo tu pogrešnu percepciju. Nilikina je prvenstveno odbranbeni igrač. I to što on promašio u napadu, to ne možeš da mu zameriš. Ali opet očekivalo se mnogo više. To što kažeš, bio 8. pik na kom draftu i u kom trenutku? Ma, kom god, druže. Kom god. Brate, imao si, pa bi Miličić bio 2. pik na draftu. Kad su bili LeBron... U svoju titulu? Ma da. Sa Detroitom. Pa. Šta, molim? Imao prsten. A šta još ko... Isaiah Mike? Čovjek zadatka. Opet nedovoljan broj minuta da bi mogu da ga komentarišem ove sezone. Aleksij Pokuševski. Čini mi se kao da tu postoje možda 2 ili 3 igrača od kojih se očekivalo da jedan proradi, a uglavnom se dešava da sporadično proradi neko od njih. Naprimjer, taj Isaiah Mike. Ne znam, ne odigra, pa odigra jednu utakmicu. On je meni nedefinisan totalno. Jeste. Čovek koji nije ni 3 ni 4. I sad, opet, čekaj, ovdje da se ugasi. Ne znam šta ti kada, Isaiah Mike ima doprinos, ali opet ja mislim nedovoljan broj minuta. Znaš, opet, Bong je prijalo to što ga je pomerio s 3 na 4, a Isaiah Mike opet povrede na početku sezone. Mnogo povreda smo imali ovdje. Malo se nije poklopilo Partizanu, nema šta. Partizan 2 godine ima takve probleme s povredama da ja počinjem da sumnjam da ozbiljno nešto treba se poradi na trenažnom procesu. Da, brate. Na treneru koji fizički sprema ekipu. Ja mislim da je to možda najveći problem Partizana. Znači, ne Željko, ne igrači. Pa ali nije, kad pogledaš, svuda se povređuju igrači. Pa dobro, u ovom tempu Evroligije čuda i ne, brate. Koliko pokidanih prednjih ukrštenih ligamenata ove sezone. Sezona počela, Wilbekin počupao prednju ukrštene. Pa ne samo Wilbekin, brate. Imaš i koliko hoćeš. Ali generalno, kako ti se čini Evroliga? Bolje ili gora nego ranije? Izjednačenija nego ikad. Da su po kvalitetu približni manje više svi timovi, ističu se pa možda ovi što su se odvojili i ističu se ova zadnja 3 po kvalitetu što su očajni, Virtus, Alba i Maccabi. Zanima me da je uporediš Evroligu sada i predno 10-15 godina. Da li je po tebi Evroliga jača ili je Evroliga slabija? Pa jača. Zato što imaš više jakih utakmica, imaš više utakmica. Dobro. I ne znam, čini mi se da je teži put do finala. Ajde da dam ja komentar na to. Ajde. Ja bih rekao Evroliga slabija nego pre 15 godina mnogo. Ti si pre 15 godina imao Diamantidis, imao si Spanulis, imao si Navara, imao si
Gasola, imao si koji su se zadržavali u Evropi, Rudi Fernandeza, imao si Ljulja, imao si, pa i da ih ne nabrajam više. Dobro, ajde jedno pitanje za tebe. Sad je teži polufinala, slažem se sa to. Koliko utakmica si morao da odigraš? Slažem se, ali opet, ti si tad imao zvezde. Ti više u Euroligi nemaš zvezde. Pa meni se ne sviđa u Euroligi to što je to liga starih, prekaljenih igrača. Pa je zato što više ne može Nema nijedan moment razvojnog. Evo kako prolazi ekipe koje razvijaju igrače. Pročida u Albu, zadnja Alba. Recimo, mislim, dao sam primjer. Pa da, ti više, znaš, ove godine se mnogo zamera kao Partizanu, ali generalno i Partizanu i Zvezdi kao ne pravimo igrače. Kako pravi? Gde ih praviš? Jedan fun fact. Znači čovjek da uzme i da pogleda koliko ima španskih reprezentativaca u Realu, Barsi, kako se zove bre, Baskoniji i ko je četvrti Španije? Stao mi mozak. Šta, Real, Barsa, Baskonija i ovi bre, jebem ti život. Nema više Španije, 3. Nema 3, Valencija ispala. Pogledaj, znači da se pogleda, da se prebroji koliko ima španskih reprezentativaca, ja tvrdim 2 manje. Pa, ajde, 3 manje. Da. Ali to je znači, da li Real i Barsa pravi igrače? Ne prave. Jeste, ali vrati se, ti sad imaš, pa to, nemaš kada praviš igrače. Evo, ovo je mali Topić cele godine u Zvezdi. Gde i kada ga pustiš? Gde da igra? Ako ga pustiš i probaš da ga praviš, ako trpe rezultati, reći će smenit ćemo trenera. Da. Tako da... Pazi, evo još jedna interesantna stvar. Prvi put da niste smenili trenera u toku sezone, gledeste. Interesantna stvar. Imali ste smenu 2 do 3 trenera u toku sezone. Prvi put ste čoveku verovali do kraja, gledaste. Dobio odrešene ruke. Ja mislim da bi ovo isto uradio i Obradović, Saša. Pa da je dobio, malo, njemu se nisu složile kockice, malo bila valjda korona, ali to bila sezona korone kad on bio tu. Da, jeste, nije bilo publike. Malo mu se nije složilo i meni je isto žao što je tako potrošeno. Šta bi sezona korone, bre, ste ga, bre, otpustili posle 4 kole, doveli Ivanovića? Ne njega. Njega, brate. Njega. Obradovića ste smenili i doveli Ivanovića. Jer posle ljubio Grb. 100%. Kog je smenio Duško Ivanović? Pa evo, pogledaj, 100%. Svaki Saša Obradović. Meni toliko krivo što Olimpijeviću niste dali veću šansu, najbolji mladi trener. Definitivno, naš najbolji mladi trener. Meni nekad deluje malo nadmjerno, iskreno. To mi se tako sviđa, ono dranje, tako bre treba trener da vodi ekipu, bre, u to je Srbiji, da, ali ne... Ne, šta ne? Lupio si glupost ovo... Ajde, pogledaj. Ja koliko ću smem, kad ti pokažem da si lupio glupost. Svaki tele... Bio vam je trener onaj Tomić, što je sa pomoći trenera Olimpijakosa. Ajde. Trener je Crvena zvezda u košarci zadnji. Naravno da si lupio glupost. Ajde. Znači, Dragan Šakota, posle njega Saša Obradović, 26 utakmica. Kada? 2020-2021 sezona korone. Lepo ti kažem. I onda nije krenuo sledeću sezonu. Saša Obradović. Ne, u toku te sezone ga je nasledio Dejan Radonjić. Počeo je sezonu 20-21, nastavio je 20-21 Dejan Radonjić i izgurao još jednu sezonu. I posle njega je bio Vladimir Jovanović i Duško Ivanović nasledio Vladimira Jovanovića. Dobro, okej. Tako da... Potrošili ste najvećeg zvezdaša. Pa jesmo, ali... Eto, očigledno nisu se tako poklopile kockice. Biće Olimpijević trener Zvezde nekad, sigurno. Ja bih volio što pre da ga vidim u Zvezdi.
Pa nešto pre. Što pre? On Neko je odradi ono Redi nešto. ti kako čovjek igra ove sezone Tursku prvenstvo Eurocup. Veruj mi se, Ispao realno iz se Eurocupa. zove. Pa dobro ispao je, ali generalno kako je čovjek vodio ekipu. Ja mislim da je on zreo za Euroligu. Prvi Izgubio put finale ne. kupa. Izgubio finale kupa, ušao u finale kupa. Jeste li u kojoj konkurenciji, bre, druže? Pa dobro, nisam ja to rekao loše, nego ono kao... Efes, Fener, Galatasaray. Šta je sporno? Bašak Šehir. To vodi Dejan Radonjić. I on Bešiktaš. Pa isti ko je to konkurencija? Dobro, solidna. Solidna konkurencija, nema šta. Jer očekuješ Zvezdu 6, nisi mi odgovorio. Da, Bićete 6. bit ćemo tačno 6. Tačno 6. Ne. Menjam iskaz, bit ćemo tačno 5. 5. Mislim da će da nas malo kinjucka. Brate, ako budete 5, ja mislim da igrate protiv Barcelone. Barcelona ili Monako? Rekao bi Barcelona. Kakav skor imate s Barcelona? Mi njih smo dobili 4, oni nas 4. Ili mi njih 3, oni nas 3. S tim što mislim da je Zvezda u prednosti zato što... Ste više pojena dali. Ne, nego u regularnom delu utakmice smo mi pobedili u Barceloni, a u Beogradu je bilo nerešeno. Da. Jer očekuješ Pariz da ostane u 10? Da. Da? Da. Bayern? Da. Efes? Ne. A vidiš, Efes ima najlakši raspored do kraja. 3 utakmice kod kuće. I gostovanje Zvezdi. I to Žalgiris kući imaju presmešan raspored imaju. Sljedeće kolo igraju protiv Baskonije kući, imaju kući Žalgiris i igraju protiv Makabija kući. Kako će da ispadnu, brate? Znači oni prolaze dalje. Prolaze. Ma, šta misliš? Pa neki Partizan tu visi. Partizan sad ozbiljno visi. Partizan bez 4 pobjede ne može ni da se da računa za nešto. Partizan je skliznuo, gotovo. Definitivno je skliznuo. Bukvalno prosječan navijač Zvezde ili Partizana posle svake izgubljene utakmice. To je to, gotovo. Ne pratim više, nema šanse da prođemo. Ne, ja nisam rekao zbog poraza, brate, ja zbog nameštanja utakmice neću pratim više. Tako je, bre, u Euroliga, mafija. Ma đubradist. Svi samo da naude Partizanu, ej. Ceo svet protiv KK Partizana, brate. Svi ste se udružili. Predsjednik države, predsjednik Košarkaškog saveza, predsjednik Evrolige, predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, predsjednik Ruske federacije. Nije predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, sad sklonjen ovaj što je bio Donald Zvezdaš, Donald Ciganin stari. Da, Donald Ciganin i Putin bio. Nažalost, ljudi, došlo je vreme kad je najteže biti grobar, ali i najlepše, jer u teškim vremenima mi smo ti koji uvek istrajemo nekako, kao buba švabe smo, preživjeli smo sve, preživjet ćemo i ovo. I samo kažnjavat će se mazohizam, lagano bičevanje po leđa će bude još malo. Nema veze. Avangarda je biti navijač Partizana, mi smo avangarda. Kvazi opozicija. Nismo mi kvazi opozicija, mi pumpamo dok vi pumpate. Mi smo ćaci. Vi ste ćaci. Ništa ćaci. Ako vam se svidela naša priča vezana za košarku, zapratite nas, zasviđajte nas i komentarišite. Želimo Crvenoj Zvezdi da ne bude u 6. To želi on. Ja želim Zvezdi da uzme Evroligu. Partizanu da nekako izvuče sezonu. To obavezno. I vidit ćemo ko će na kraju da se smeje. Rada i ćaci ili mi avangarda. Kvazi avangarda, već. Pozdrav od udarca iz Bugla. Pozdrav, svako dobro.